Grejalica rade ponovo. Gospođa, ja mogu da vas snimim? Da mi kažete koliko vremena čekate? Ja koliko čekam? Pola dva, pa od sat dva ja čekam. Sat i po. I ja isto. I vi isto. Pa dobro, manje ljudi sad ima. Pa ne znam. Jeste završili ili još niste? Ne, još nismo završili, imamo još četvoro ima zbog mene. A posle toga očekujete da idete da se snimite ili? Ne, samo grlo da se pogleda. Kako se osjećate vrlo? Pa malaksalo. A što nije ugašeno na grejalicu tamo? Dobar dan. Evo ponovo. Ja sam pre neki dan ispričao onaj vic Piroćanac i Japanac. Kad su Japance pitali šta mu je najvažnije. On je rekao prvo država da napreduje, onda firma u kojoj radim i na kraju kuća koja je u firmi dobro i u porodici će biti dobro. Piroćanca pitali šta mu je najvažnije. On je Piroćanca, ajde, može i u Srbiji. Šta mu je najvažnije? On je rekao, a kuća sa rozijetom, prasetijata, kukošćete, šljivarat, u firmu kad otide. A za Japan? Za Japan me boli. Eto, to je to. Da ugasimo, napolju je već preko 10 stepeni. Ovo se niko nije setio. Ovo treći put isključuje. Devojčice, kako si? Odlično. Dobro. Kako ste vi? Ja sam kao i one isto. Koliko lekara radi? Znate šta? Zvaničnim putem se obratite za sve informacije. Koliko lekara radi da znaju ljudi? 4, 5, 6, 7, 8. Doktorka Marina Manić, koordinator, izvolite obratite Marina se Manić, njoj. Marina Manić, ovo bi sam naučila se. Naučila sam, jesam. A, jel tako? Jesam, tako. Dobro si, dobro ti? Ja, odlično. Što, hvala na pitanju. Stavi ono. Stavit ću. Ajde, hvala ti. Čim završimo vamo što imam sa ljudima, trijažu da odredim.